Nastavljamo dan uživo, a u daljem delu programa gledat ćete. U subotu peti protest Srbija protiv nasilja. O očekivanjima, ali i o tome imali bojazni da će biti većih provokacija, razgovaramo sa liderom pokreta Slobodnih građana Pavlom Grbovićem. O mogućoj preregistraciji javnih preduzeća u akcionarska društva razgovaramo sa profesorom Ekonomskog fakulteta Ljubodragom Savićem. A o tome kakve su posledice na bilateralne odnose SAD i Kosova nakon upozorenja američkog državnog sekretara i otkazivanja učešća Kosova u vežbama Defender Europe, nešto više će nam reći novinarka Glasa Amerike Ivana Konstantinović. Izložbom studentskih plakata za filmove Bate Živojinovića, maratonom njegovih filmova i dolaskom dve zlatne arene u Batin Legat, u Jugoslovenskoj kinoteci biće obeležen dan rođenja slavnog srpskog glumca. Pre mesec dana, dve tragedije, jedna u školi Vladislav Ribnikar i dan kasnije u Mladenovcu, pokrenuli su talas nezadovoljstva koji se oslikava građanskim protestima. Sutra će se građani ti okupiti peti put, a današnji moj gost je Pavle Grbović iz Pokreta Slobodnih građana. Pavle, dobar dan. Dobar dan. I za ovih mesec dana, jel možete da napravite jedan presek sada da mi kažete kako biste vi ocenili uspeh dosadašnjih protesta, šta je postignuto i šta je ono što je ključno, što je ostalo još prema vašem mišljenju neispunjeno? Pa postignuto je jako puno. Dakle, sada da ne govorimo o tome u kojoj meri je vlast izašla u susret nekim zahtjevima. Dakle, to je druga stvar, neću kažem manje značajna, ali ono što je najvažnije jeste što je zaista ovo došlo do, što je ovo doprinelo i dovelo do buđenja svesti u našem društvu i do buđenja jedne želje i jedne spremnosti da se za normalnije, pristojnije, civilizovanije, humanije društvo borimo do kraja, da smo u tome solidarni, bez obzira na sve naše razlike, tamo ima i među strankama opozicije i među ljudima koji dolaze na proteste, ljudi svakakvih političkih profila, različitih, ali su svi ujedinjeni oko jedne teme, a to su neke osnovne civilizacijske, ljudske, humane vrednosti koje smo spremni da branimo i jedan novi društveni poredak koji želimo da gradimo na nekim humanijim osnovama. A dobro, je došlo do buđenja svesti, ajde samo da to mi malo zaparalo uši, je sad došlo do buđenja svesti građana ili su sad oni samo rešili da artikulišu nešto što ranije postojalo kao svest? Pa to su u suštini dva procesa koje su paralelno. Postoji ogroman broj mladih ljudi koji su prvi put izašli na ove proteste. I sada vam ovo ne govorim kao ličnu percepciju, ovo su i rezultati nekih istraživanja koji su rađeni. Dakle, ogroman broj ljudi koji dolazi na te proteste je kasnije spreman da učestvuje nekim drugim procesima, da učestvuje na izborima. Dakle, ljudi dolaze sa veoma razumnom slikom o tome šta ovi protesti mogu da ishoduju, šta je krajnji cilj. I mislim da je kod nekih ljudi došlo i do buđenja svesti. Znači, politički ste probudili, to hoćete kažiti. A kod nekih je došlo i do jasnije artikulacije i zahteva i toga šta je izlaz iz ove krize. Dakle, prosto udarac koji smo mi pretrpili, ta dva vezana udarca koji smo pretrpili su nešto što se ne može porediti ni sa čim, što smo imali u nekom ranijem periodu i tada su ljudi zaista rekli da u tom trenutku sve u Srbiji mora da stane. Ne zato što mi želimo da zaustavimo napredak ove zemlje, kao što kaže predsjednik i bivši predsjednik SNS-a, već zato što su nas stalno zapljuskivale razne tragedije, razne nepravde, ali prosto čovjek ne može stigne da procesuira sve što se dešava u ovoj zemlji, prestižu nas događaje. Ovo je toliko veliko, toliko važno, toliko bolno i toliko duboko da su ljudi rekli u redu, ali preko ovoga nećemo da pređemo. I ne bavimo se i nismo se bavili i ti ljudi se ne bave tamo politikanskim zahtjevima. Ovo su zahtjevi koji zadiru u srž našeg problema. Dakle, ne radi se tu o tome mi mrzimo Mitrovića i kako se zove Peconija ili Milomira Marića, pa hoćemo da im uzmemo njihovu igračku. Ne, nego se radi o tome da mi hoćemo da zatvorimo izvore širenja zla u ovoj zemlji, zato što su ispunjeni svi zakonom predviđeni uslovi za to. Zato što ne želimo da živimo u društvu koje je sazdano na nasilju. U javnom prostoru, u govoru, u saobraćaju, u školama, svuda oko nas. Dakle, to mi prosto ne želimo da to postane naš obrazac ponašanja. A kako gledate na odgovor vlasti? Neki zahtevi, ajde da kažemo, su ili ispunjeni, su počeli da se ispunjavaju. Ajde da uzmemo za primjer sednicu Skupštine. To je nešto što ste vi tražili, to je nešto što se dešava, ali ne teče rasprava u onom smeru u kojem
su ljudi očekivali, recimo. Nekako se više priča o nama nego što se priča o REM-u. Kad pa naravno, to su ljudi koji ne znaju da nađu izlaz iz ove situacije. To su ljudi koji su apsolutno nespremni da pričaju o odgovornosti. Bilo kojoj, bilo čijoj. Dakle, čak i kada govorimo o ovoj nesreći koja se desila u osnovnoj školi Vladislava Ribnikara, niko u ovom trenutku ne može da kaže da je za to neko iz sistema kriv. Odmah, iste sekunde. Ali vi prosto, zamislite koliko je neodgovorna vlast koja dva sata nakon te tragedije izađe i kaže sistem nije zakazao. Svet se srušio u ovoj zemlji tog trenutka, ali samo njihov sistem nije zakazao. Ne sprovešćemo istragu pa ćemo utvrditi, razgovarat ćemo, pričat ćemo, da pozovu, ne daj Bože, sve političke aktere da pronađemo izlaz iz ove situacije. Ne, nego sve drugo se srušilo, samo njihov sistem nije zakazao. I sve što oni rade sada jesu neke estetske korekcije. Iz prostog razloga što su ovi zahtevi koji su formulisani na protestima, oni su toliko očigledni, oni su toliko jasni. I toliko je jasno sa kakvim se mi problemima suočavamo u ovoj zemlji, da te zahteve ne podržavaju samo oni koji glasaju za opoziciju. Te zahteve podržavaju i oni koji glasaju za stranke vlasti. Oni su u toj meri legitimni. Oni samo pokušavaju da nekako pasiviziraju i da zaustave taj pad u biračkom telu, a ne da se da, suštinski... Da, to je vaš utisak, ne možemo da kažemo da je... Naravno da je moj utisak, ali evo sad ću vam reći, a ne da se suštinski bave reformama i nekim suštinskim promenama. Sve reakcije, sve akcije, sve mere koje oni su sad donosili su estetskog karaktera. Oni su ljudi potpuno pogubili konce. Oni ne znaju da upravljaju ovom krizom. Evo sada ćemo se vratiti na najsvežiji slučaj. Završetak školske godine. U četvrtak posle podne vlada odlučuje da se školska godina završava sledećeg utorka. Dakle, tri radna dana imaju nastavnici da zaključe ocene, tri radna dana imaju đaci da poprave ocene, tri radna dana imaju roditelji da saznaju šta treba da rade, da vide ko će im čuvati decu dok su oni na poslu, ako su dobro, baš se ne završava utorak za one koji neće da se završi, znači... Ali onda se možda i ne završava, i niko ne zna zbog čega je doneta odluka da to bude baš utorak. Zbog čega nije doneta ta odluka pre 3 ili 4 nedelje? Javnost je tada bila još uznemirenija nego što je danas. I roditelji, i deca, i profesori. Dakle, mi ne znamo zašto se neke odluke donose. Da ne ulazimo uopšte sad u ocenu njihovog kvaliteta, da li trebalo budu takve ili ne. Evo, ja sam pitao i građane i razgovaram sa roditeljima, sa mojim prijateljima. Da li znaju jednu jedinu meru za ovih mjesec dana? Jednu. Da im je od starta bilo jasno zašto se donosi, šta želi da se postigne i šta oni u tom slučaju treba da rade. Roditelji, nastavnici, đaci. Svaki put kad se donese neka mera, i roditelji, nastavnici, đaci znaju manje nego što su znali pre nego što se ona donela i samo stvaraju još veću konfuziju. Nažalost, ogromna je tragedija, toliko velika i nadamo se da se nikad neće ponoviti, a nikad nije ni bila takva, tako da to... Kad kažete nesnalaženje vlasti, ne mislite samo na to, na tu odluku. Vi govorite generalno o svemu što se dešavalo u proteklih mjesec dana od kad su počeli protesti. Naravno, ali je ono što meni što hoću da mi pojasnite. Kažete ne znaju da nađu izlaz. Dakle, ne govorim sad samo oko škole i to. Ne znaju da nađu izlaz. Možete li vi da mi artikulišete recimo izlaz koji bi vi vidite? Hajde ovako da vratimo da postavimo situaciju. Dakle, sve ovo što se desilo, dakle, ove dve tragedije koje su međusobno diametralno suprotne, dakle, ogromne razlike između te dve tragedije, osim po tome što je ogroman broj ljudi isto stradao, ali i uzroci i sve drugačije, su dovele do toga da mi nešto u ovoj zemlji moramo da menjamo. Da bismo to menjali, oni koji upravljaju ovim sistemom moraju da menjaju sebe. Moraju da promene način na koji se bave politikom, način na koji razgovaraju sa ljudima, način na koji sagledavaju realnost. Mi ništa od toga nismo vidjeli u ovih mjesec dana. Mi vidimo samo dalje pogoršanje. Kada postavimo pitanje odgovornosti, na to nam se odgovori fašističkim uvredama. Kada kažemo ljudi mora nešto da se uradi, oni kažu vi ste hijene i lešinari. Kada kažemo mora da se zaustavi medijsko trovanje, oni pošalju grupu ludaka pred vašu televiziju da vas ovdje fizički progoni. Dakle, ti ljudi nemaju nameru da bilo šta menjaju. Zahtjevi koji smo mi njima ispostavili, koji su im građani ispostavili, to nije neki ultimatum. To je upravo pružena ruka i to je upravo, ajde kažemo, jedna vrsta priručnika kako da se iz ove situacije izađe. Kako da se smanji nasilje u ovom društvu. Kako da se reaguje na ono što su izvori nasilja
u ovom društvu. Oni to ljudi shvataju lično. Oni ljudi shvataju da je lični napad na njih kada im kažemo nije normalno da osuđeni kriminalac objašnjava ljudima kako da ubije drugo ljudsko biće. I nije normalno da neko ko je pucao u glavu drugom momku danas bude reality zvezda. Jer time se truju deca, ne naša deca samo, truju se sva deca u ovoj zemlji i oni koji glasuju za vlast i funkcionera SNS-a i svih ostalih. To prosto nije normalno. Nije normalno da kažete da sistem nije zakazao nakon što momak koji ima 21 godinu i naoružaniji je od vojske Republike Srbije i prethodno ima bar tri krivična dela i nekoliko prekršaja za koje nikad nije odgovarao, ubio 8 ljudi. Dobro, i kažete, sistem nije zakazao. I sad iz te situacije koje pasi, to je sad to lepo vi objasnili sada situaciju kako je vi vidite i šta sad dalje. Koji je sledeći korak? Jel se razgovara, ćete poznati na radi, ćete pristati na neki razgovor? Jel se nastavlja skupštinska rasprava na ovaj način? Mi smo na razgovore pozivali. Mi smo na razgovore pozivali, ali moram da vas vratim u okvire. Mi smo opozicija. Ne možemo da delimo odgovornost po jednakim proporcijama. Mehanizme za upravljanje ovim sistemom, ovom krizom ima vlast. Vlast je ta koja treba da pozove na dijalog, da prihvati određene sugestije. Zamislite, oni kažu, mi smo vama izašli u susret pa smo zakazali skupštinu. Pa da li vi stvarno mislite da je to izlazak u susret ili da vam preformulišem pitanje? Da li vi zaista smatrate da nije trebalo da se razgovara, nego smo mi obesni iz opozicije pa vi nama izlazite u susret da razgovaramo nakon što imamo 19 žrtava, 18 žrtava u dva masakra. A dobri predsjednik je govorio da je zvao na razgovor. Kada je zvao na razgovor? Kada je zvao na razgovor? Nakon što nas je označio hijenama i lešinarima i nakon nekoliko nedelja. I sada nas zove na razgovor nakon svega toga. Znači, kada to razgovor nema ništa, jel? Kada vam kažemo, ljudi, to... da bi se nešto menjalo u ovoj zemlji, da bi se nešto menjalo u ovoj zemlji, ljudi koji su nakazali bezbednostni sistem, Gašić i Vulin, moraju da podnesu ostavke. Zato što su bili ministar unutrašnjih poslova, ministar odbrane i načelnici bezbednosti informativne agencije. I pojavim se lice koje je godinama nekažnjeno maltretiralo komšije. U svakom selu, u svakoj opštini, da dođete, da pitate građane, ko su ovde problematičnije momci koji ima oružje, ko maltretira komšije, u glavu ćemo pogoditi svakog. A to naše bezbednostne službe ne znaju. Pa im se onda desi ovo što se desi i 10 sati ne mogu da uhapse ubicu. I ljudi misle da nakon toga niko ne treba da snosi političku odgovornost. I da sa takvim principom, pa šta, možemo dalje da sednemo i da razgovaramo i da nađemo rešenje. Ne mogu oni koji su deo problema da budu deo rešenja. To je prosto nemoguće. Nemoguće da ako kažete ljudi, jer vi vidite kako nama izgledaju mediji. Dobro, ja sam pokušao da artikulišem neke dalje situacije koje bi mogle da se desi. Jer imamo s jedne strane zahteve, ljudi sa protesta koji su ujedno i vaši, jel te? Imamo s druge strane odgovor vlasti koji smo videli za sada kakav je. I gde tu postoji mogućnost da neko, za neku facilitaciju, što se sada kaže moderne, za neki presak, da dođe do dodira, da dođe do komunikacije. Oni prvo treba da urade, da ispune te zahteve, pa da onda dođe do dogovora, može da se priča o tom dogovoru. Izvinite, to je pitanje poverenja. Dakle, ne možete da sednete da razgovarate sa nekim ko nije pokazao ni naznaku toga da je spreman da u nečem odgovara i da neku odgovornost snosi. Dakle, ako govorimo o političkoj odgovornosti, lepo smo rekli koje ljude smatramo odgovorni. Nemojte da sada licitiramo i kažu može, ali onda su svi odgovorni. Pa nisu svi jednako odgovorni. Ne možemo isto da stavimo, recimo, za profesorku Jelenu Begović i Tanju Miščević, ne mogu da budu isto odgovorni kao Vulin i Gašić. Znači, jer to onda nije odgovornost. Ako padne to vlada, bežanje, to nije odgovornost. To je bežanje od odgovornosti. Ako padne vlada, to nije rešenje. Pa nije rešenje. Zašto? Zato što u ovakvim okolnostima, ovakvim tenzijama organizovanja izbora, ovakvim medijskim uslovima, to samo može da vodi do nekih novih katastrofa. To nije rešenje. To je bežanje od rešenja. To je bežanje od odgovornosti. Njima niko te izbore nije tražio. Tražili smo reforme koje se tiču ovog društva, reforme koje se tiču medijske scene. I ako su spremni da o tome razgovaramo, postoji mnoštvo načina na koje to može da se desi. Ali mi nismo videli jedan jedini sekund, ni jedan jedini akt, ni jedan gest da su oni o tome zaista spremni da razgovaraju. Vaša prethodna sagovornica je rekla nešto što sam i ja danas govorio na sastanku sa evroparlamentarcima, šta može da bude izlaz iz ove krize, makar kada je reč o medijima.
Nama treba novi sastav REM-a, pošto po sadašnjem zakonu, samo ću vam reći to, ovaj sastav REM-a je nesmenjiv. Mi smo više puta pokretali inicijativu za smenu REM-a. I po sadašnjem zakonu, Savet REM-a treba da se izjasni o zahtevu za njihovu smenu. I pošto oni nikada nisu izjasnili, i zakon im ne daje rok u kom to moraju da urade, oni ljudi nikada neće biti smenjeni. Dakle, mora da se menje taj zakon. Jel on mogao do sada da bude u skupštinskoj proceduri? 30 dana. Svaki dan su imali šansu da to stave u skupštinsku proceduru. Svaki dan su imali šansu da organizuju javne debate o tome. Nisu nijedno. I sada dolazimo opet u situaciju koja je pomalo neprijatna, gde se otprilike svi politički akteri stavljaju isto ravan i kažu pa da li postoji volja? Da, postoji volja. Evo, hoćete sutra da menjamo taj zakon i sutra da biramo novi sastav REM-a, u kojoj god vreme, na kom god mestu, sve može. Ali to su ljudi koji apsolutno nisu spremni da to rade. Sve što se radi jeste čista estetika. Izbori, vi ste, čitao sam u intervju u Vremenu, za tehničku vladu ili za neku prelaznu vladu u ovom trenutku niste, je li tako? Dakle, prelazna ili tehnička ili koncentracione, ekspertska, kako god neka, vlada, da. U ovom trenutku, dakle, to nije nešto što su građani artikulisali kao zahtev ovih protesta. Da li će to biti politički izlaz iz neke krize nekad u budućnosti, to prosto ne znamo. Ali u ovom trenutku smo koncentrisani isključivo na ispunjenje ovih zahteva. Ja ne želim da se sa bilo kim, da se bavim licitacijom oko toga da li će biti jedni, drugi ili treći izbori za godinu, dve ili za mesec, dva ili tri. I opet vam kažem, ja sam potpuno siguran da bi opozicija na tim izborima dobila više glasova. Sutra da su izbori, da bi smo dobili više glasova nego što smo dobili pre. Ali to nije dobro za ovo društvo. Nije dobro sa ovakvim medijima u ovakvim tenzijama. Svakog dana brojimo mrtve u ovoj zemlji. Svakog dana imamo slučajeve sve bizarnijeg i sve okrutnijeg nasilja. Prosto, i taj neki, ja da kažem da ga nazovem, inkubacioni period nakon ovih tragedija još uvijek nije prošao. Ovakve stanja pogoduje ljudima koji su poremećenog sistema vrednosti. Dakle, prosto ne radi se, to se ne radi u ovakvim uslovima. Niko koji dobronamerno prema svoje zemlji u ovakvim uslovima ne organizuje izbore. Dakle, to je mnogo više od političkog pitanja. Prošle nedelje ste bili i kod Veselina Milića, odnosno deo tehničkih organizatora protesta. To govori o tome da se razmišlja o tome da bi moglo da bude nečega. Naprotiv, ne želim ja da definišem, hoću da mi vi kažete o čemu razmišljate kada odete kod Milića i pričate o tome šta može da bude na protestu. Šta može da bude? Prosto, mi smo kao formalni organizatori, dakle nekoliko poslanika koji su formalno potpisali taj zahtev koji predaju svake nedelje MUP-u za organizaciju protesta, odnosno prijavu skupa, kao organizatori smo želeli da se ponašamo odgovorno. Dakle, dolazi ogroman broj ljudi, mnogo veći nego što smo ikada očekivali i želimo da uradimo sa naše strane sve što je do nas, da to sve prođe mirno i bezbedno. Dakle, od regulisanja redarske službe do svega ostalog i razgovor sa pripadnicima policije je najnormalnija procedura koja se dešava prilikom organizacije većih skupova. Oni su poslali delegaciju na vrlo visokom nivou, počevši od gospodina Milića preko načelnika gotovo svih sektora i oni su rekli da oni nemaju saznanja da je bilo čija bezbednost tamo ugrožena, da neke grupacije o kojima se priča nisu u nadležnosti policije, već verovatno u nadležnosti nekih drugih bezbednostnih službi, da su tu pripadnici policije u civilu, ukoliko bude bilo potrebno da će reagovati policija, uniformisana policija, ali da za sad oni takve najave nemaju. Dakle, mi smo želeli taj sastanak i on je održan upravo zato da bismo da radili sve što je do nas i da bismo ne skinuli sa sebe odgovornost, već prosto da sutra možemo da kažemo da ne može niko da nam prebaci da kaže vi ljudi iz svoje tvrdoglavosti niste hteli da spreče bilo kakvi incident. Ja ne očekujem bilo kakve veće provokacije incidente sutra. I prilično se sigurno da svi građani koji dođu sutra ispred Skupštine će tamo biti bezbedni, to će biti jedan miran, civilizovan i dostojanstven skup. I opet pozivam i apelujem na sve građane, nemojte nikada da zaboravite zbog čega se mi okupimo. Šta je inicijalni povod? Ostanite dostojanstveni, ostanite mirni. Tu smo zato što želimo ozdravljenje ovog društva, tu smo zato što je neko u ovoj zemlji ubio decu i ubio druge mlade. To uverenje delom i zbog razgovora u policiji, onoga što ste tamo čuli ili... Ne, nego zato što prosto tolika je masa ljudi da kogod želi da izazove bilo kakve provokacije, incidente, u takvoj masi postaje potpuno nemoćan. Mi imamo neka naša saznanja,
i uvek dolaze do nas neke informacije. Dakle, jedini koji su potencijalno ugroženi na tim protestima smo mi kao šefovi poslaničkih grupa, kao istaknuti političari. Dakle, to su pokušaji neke provokacije koje inače Milenko Jovanov već najavljivo i SNS o tome govori da će vas terati sa protesta, juriti po ulicama i tako dalje. Pokušaj da se neko možda dođe do bine, da se obrati kako bi promenio zahteve tog protesta. To smo imali na prošlom skupu, ali to su zaista marginalni pokušaji pravljenje incidenata i dovođenje nas u neprijatnu situaciju i mi sa tim vrlo lako izlazimo na kraj. Svesni smo šta žele, ali to ni na koji način ne može da promeni karakter to skupa i ni na koji način ne može da utiče na to i ni na koji način ne može da ugrozi građane koji će tamo doći. Tako da oni mogu da budu potpuno mirni i spokojni. Mi ćemo raditi sve što je do nas i siguran sam da ćemo sa tim izboriti kao što smo se izborili do sada. Kako gledate na dolazak onih partija i poslanika koji i nisu u toj grupi formalnih organizatora. Dakle, videli smo i koji su tražili da se na neki način, možda ne vaši protesti, su tražili da se raspravlja i recimo situacija na Kosovu i Metohiji, govorim recimo o patriotskoj opoziciji. Jel su oni možda među tima koje kažete da bi hteli da prilaze, da prođu? Priča se recimo o preuzimanju protesta ili tako. Infiltriranju u protest. Mislim, sad kao da ih ja tu definišem, dakle, konkretno nemamo najave za njih. Oni imaju neke svoje drugačije političke viđenje. Vidite, mi smo na prvom sastanku su svi bili pozvani kada se uopšte krenulo ovo, kada su formulisali zahtevi. Postoje političke stranke koje su odbile da stanu iza tih zahteva. Pa dobro, i dođu na protest. I to su javno rekli, to su i Zavisnici i DSS. Obe grupe su javno rekle da ne podržavaju te zahteve. Dveri su podržali, pa se kasnije nisu pojavili na nekim skupovima i na nekim sastancima, prosto reči organizacijama koje su se iz tog procesa samovoljno isključile. Verovatno kasnije uvidevši grešku toga i ne verujući u svest ljudi i građana da će u tom broju izaći sa tako jasnom porukom, verovatno pokušavaju na neki način da se, kažemo, vrate u igru. Naravno da su i oni dobro došli. Dakle, ovo je i njihova zemlja, isto kao što i naša. Vi ne možete nikome da uskratite pravo da bude na procesu. Ne možete nikome da uskratite ljudsko pravo da su ga sve ove tragedije koje su desile pogodile isto kao i nas. I ne možete da uskratite njihovo političko pravo da oni jednako smatraju da ove televizije truju ljude. Možda vide politički izlaz na neki drugi način, ali oni imaju pravo na to. Ali mislim da je potpuno štetno i kontraproduktivno da bilo ko zamagljuje ove zahteve koji su jasno formulisani, koji imaju toliko široku podršku među građanstvom, plasiranjem nekih novih zahteva i pokušajem da se mirni, civilizovani karakter i dostojanstven karakter ovih protesta transformiše u nešto drugo. To se sigurno neće desiti. Dakle, oni će ostati baš onakvi kakvi su bili do sada i ja sam siguran da ćemo zajedno istrajati u tome. Ruta je za sutra poznata, ne menja se tako preko... Ruta je ista kao što smo najavili. Dakle, veoma jasno zašto se to radi. Predsednik države je rekao da želi da razgovara sa svim dobronamernim građanima. Pošto mi ne želimo razgovore u senci, ne želimo razgovore iza zatvorenih vrata, svi dobronamerni građani će sutra doći ispred njegovog radnog mesta, pošto mi znamo da on radi stalno i nikad ne spava, očekujemo da će biti tamo. Možda mu se ispuni i želja da govori na najvećem skupu ikada, neka izađe pred građane i neka kaže šta ima i neka kaže za šta od svih tih zahteva postoji politička volja da se ispuni. Dakle, nema nikakvog mešetarenja, sve radimo transparentno, pa sad predsedniče države... Gde će biti govori na početku, na kraju? Ispred Narodne skupštine. Na početku. Na početku. Hvala najlepše. Hvala vam. Na ovom razgovoru. Vi ostanite uz Dan uživo. Uskoro se vraćamo sa ostalim temama.